Dobrodošli u emisiju Otvoreno O. Sad nisam ja slučajno u ovoj crvenoj haljini, jer večeras otvoreno i iskreno, u osnovnom kao što ste i već navikli, pričamo o seksu. Naravno, tu je i profesor Jovan Marić sa stručne strane, pogotovo o ovoj temi ćemo da pričamo. Možda dosta toga i naučimo, ako neko možda ne zna nešto o tome. Ali evo, profesore, hoćete i vi zapravo da predstavite i jednu našu gosta, odnosno gošću. Da, ja ću prvo da predstavim sebe, zato što ste vi kazali da, evo, pogotovo i tako to, i onda mene neko percipira kao nekakvog seksologa. Dragi gledalci, ne postoji seksologija kao specijalnost, to se ja bavim iz hobija, ali pričat ćemo o tome iz hobija kao seksom. Međutim, ja volim da kažem da mi muškarci volimo fudbal, pa onda fudbal je najvažnija sporedna stvar na svetu. A ja volim da kažem, a seks je najsporednija, važna stvar na svetu. No, najpre predstavljamo goste i uvijek krećemo od, kao stari dobri džentlmeni, pogotovo za ovakvu temu o seksu, od dama. Dama je Nevena Hot, pazite, hot dodatak, vruća, vruća. Nevena je, kako da je predstavim, ako kažem striptizeta, nije to to, nego igračica oko šipke. To sad lepše zvuči. Nevena, šta znači ta šipka? Prvo, zašto ste hot? Ajde, jeste vi to dodali ili vam je publika to dodala? Da, publika dodala to hot. Publika. Publika, verujem, ne sumnjam. Rekli su da sam hot, ne znam zašto. Da, dobro. Pa saznaćemo kroz razgovor. Da, ali šta ta šipka, molim vas, samo mi objasnite, to je sad moderno, nekad je vreme moje mladosti bio samo striptiz, nije bilo šipke, sad su uveli tu šipku, pa sad to igranje oko šipke. Vi malo doživljavate tu šipku kao nešto tako muško. Pazite, idemo u 21 sat, da ne bude pip. Neće biti. Ja se pre svega izvinjam, ja sam malo prehlađena. Pa znate kako, za nekog šipka je prosto šipka za ples. Ali za mene, svaki put kada se uhvatim generalno za šipku i kad krenem da plešem, imam osjećaj kao da vodim ljubav. Toliko uživam u tome, tako da u plesu, u muzici, uopšte, prosto volim to. Fino, vrlo je važno autentično uživati u vođenju ljubavi. Pričat ćemo o tome. Imamo svakako uvek, kao što ste zapravo već i navikli tokom ovih emisija Otvoreno, koje smo relativno skoro počeli da radimo, profesor Jovan Marić i ja, uvek imamo i drugog gosta, i to muškarca. Igor Karanov, koji je novinar, nekad je bio i urednik lista, boga mi, super lista Playboy, ali sada je, tako da kažemo, Adria Media, to je ono vaša kuća, story, tu ste sada. E sad, kao novinar, kada pričamo, evo, otvoreno o seksu, koliko je seks zapravo ovde tabu tema i da li je? Pa tu se sad postavlja pitanje zašto bi bio tabu tema. Mislim, da li je reč o nečemu o čemu je zabranjeno pričati, da ne čuju deca ružne reči, ili o tome prosto ne treba pričati, nego to treba raditi. U oba slučaja ja sam za to da se taj seks ne potencira previše. Na kraju krajeva on je jedno ishodište nekog susreta dvoje ljudi. Tako da on tako izolovan sam po sebi, pa po meni je više tema za one koji u njemu nemaju pojma nego za one koji ga imaju. Profesor, je stvarno seks tabu tema? Odmah ćemo da se uključimo u ovo. Da, to lepo zvuči tako kad se kaže, naravno, to treba raditi, ja se potpuno slažem s tim da to treba raditi. A ne pričati o tome? Ali neretko, to je nesporazum ponekad, neću reći nesporazum, nego otvorit ćemo odmah temu. Da li postoji nešto što se zove seksualna inteligencija? Dakle, stručnjaci i psiholozi vole da kažu kako inteligencija ima više nekakvih delova i onda se ja logično iz ove oblasti sročio i takozvanu seksualnu inteligenciju. A to znači da ja malo znam nešto o anatomiji organa, suprotnog pola, naročito fiziologiji, pa kroz neko iskustvo da sam zaključio šta bi moglo prijati toj partnerki, da ona u tome uživa, a ne samo da ja uživam. Ja smatram da je vrhunsko zadovoljstvo dovesti partnera do stepena uživanja. I da je to ključ, na što mi muškarci često smo egoistični i onda žurimo da mi što pre dođemo do nekog vrhunca, zapostavljamo potrebe druge strane. Dakle, razgovarati o tome vredi ako
seksualna uspešnost nije najbolja. A znate što me interesuje, Igor? Evo vi, evo sad profesor rekao o tome da i partner, odnosno oba partnera treba da budu zadovoljeni, da budu zadovoljni. Sad mene interesuje, recimo, koliko vi ste i ranije, a i sada uopšte sa svojim, recimo, prijateljima pričate otvoreno o seksu, u smislu o nekoj devojci, ženi, kada i ako postoji neki problem, da li o tome razgovarate sa tom osobom ili sa nekim prijateljima? O penetraciji ili o emocijama? Uopšte o seksu, ako postoji problem između vas i recimo te neke osobe u seksu, da li se poveravate nekome, da li pričate sa tom osobom ili... Ja mislim da je to vrlo retko između muškaraca, mada onako možda sa najbližim prijateljima se popriča o takvim stvarima. Evo ja ću da pitam odmah, pošto smo otvorili tu temu, razgovora i nazovimo je seksualne uspešnosti. Mnogi su skloni da kažu ja sam zadovoljan svojim seksualnim životom, radim to 3 puta nedeljno, 5 puta nedeljno, 2 puta dnevno, kako ko postoje individualni standardi za tu kvantitativnu situaciju. Međutim, po mom shvatanju, seksualna uspešnost podrazumeva da sam ja zadovoljio većinu svojih seksualnih fantazija. I sad pitanje za vas, pošto pretpostavljam da imate određeno iskustvo i posmatrate tamo ljude i tako dalje i verovatno i razgovarate, siguran sam posle vaše tačke, o tome da li klijenti, nazovimo ih, ili publika u tim klubovima, šta vi mislite, zadovoljava većinu svojih seksualnih fantazija u svom, nazovimo, svakodnevnom životu, bračnom ili već kakvom, partnerskom, ili možda traži zadovoljenje svojih seksualnih fantazija i kod nekih u tim seksualnim ljubavnim izletima? Znate kako? Gosti koji dolaze u klubove da ja radim, od, ne znam, učitelja, doktora, advokata, psihijatra, novinara, ima ih iz raznih branši, u svakom slučaju svi ti ljudi koji dođu, sede sa mnom, pričaju jedno te isto. Da su nezadovoljni svojim bračnim životom, svojim seksualnim životom, svojim poslovnim životom, nebitno. Totalno su nezadovoljni i onda, na primjer, od mene traži neko, kaže, voleo bi da obučeš uniformu medicinske sestre ili svašta je tu bilo, od kaluđerice, ne znam, ni ja, sad mi ne poda ništa na pamet, đavolice, da mi plešeš, jer to je moj fetiš, ja to ženi supruzi svoje, ne mogu da kažem da želim to, ona bi me pogledala popreko, jer kod nas je seks prosto, eto, da ispunjavanje bračnih dužnosti i to je to. I istraživanja, i onda, da. I onda dođu tako na mesta da ja radim i ja plešem u uniformi, na primjer, eto, medicinske sestre, i to je njemu sasvim dovoljno, i onda on kad dođe kući, pretpostavljam da on zamišlja tu scenu kad sam ja plesala i prosto... Kad je sa svojom ženom u postelji, tako. E pa Igore, što ste se nasmijali nešto apropo ovoga, kaluđerice, ne znam, medicinske... Mislim, samo obična sestra fali, znači ima časna, medicinska... Da. Dobro, jesu to obično te neke seksualne... To je incest, to je već incest. Jesu to obično neke fantazije seksualne muškaraca? Da li su? Da li su to neke fantazije muškaraca, da upravo tako žene budu... Pa ne znam, ja sve više stičem utisak da nisam ovdje adekvatan sagovornik, pošto generalno nisam sklon stereotipima. Đavolica, medicinska sestra, to onako ono je na porno sajtovima se lepo slika. Dobro, možda vi volite sadomazo i to, bičevi, lanci. Ma ja volim sve, ali nisam tako omeđen oštro da sad to kao baš bude medicinska sestra, mislim to je... Fetiši su različiti, nismo svi isti, naravno. Pa nismo, da, daleko od toga. Da, ali ne, ja sam vas želeo da pozovem zato što ja smatram da Playboy, vi ste bili urednik Playboya i mi smo kao klinci gutali Playboy. Vi nećete verovati, ali često smo odlazili u Italiju nekada, u onoj velikoj Jugoslaviji. Ako slučajno unesete Playboy, idete u zatvor. Idete u zatvor, to je bilo zabranjeno. Ja sam se pitao, Bože, kako je to moguće? Smo mi takvi čistunci da oni tamo na kiosku imaju gole izložene one duplerice Playboya u Italiji u to vreme. Kod nas, ako to unesete, carinik vas prijavi. Koliko ste imali godine tad? Ne bih pričao o godinama. Pa ne, nego niste obratili pažnju na ključnu stvar, a to je što nije bilo zabranjeno zbog slika, nego zbog tekstova, ali vama su tad slike bile interesantnije. Slike su bile jako interesantne i slike su bile posle
kasnije, kad je došao Čik, vi se sećate verovatno i tih naših novina i tako dalje, ali šta je tu bilo? Sećam se jedne diskusije, zato ste vas dvoje interesantni, ja sam voleo, pre toga, pre emisije sam rekao, vi ste dvodimenzionalno, pošto Playboy je fotografija, a ovo je trodimenzionalno. I onda je jedan stariji kolega vrlo lepo primetio u jednoj našoj diskusiji tamo stručnoj na klinici, kaže, ova golotinja koja se prikazuje po kioscima i tako dalje, jedno vreme to bilo otvoreno, sasvim, dovešće se do nečega što se zove desenzibilizacija. Dakle, muške oči će se naviknuti na golotinju, pa u trenutku kad treba da vidi golu partnerku, pogled na golu partnerku bi trebalo da izazove čitave fiziološke reakcije, erekcije, uzbuđenje i tako dalje, on neće moći da odreaguje kako treba, jer su mu se oči već zasitile vizuelno erotskim. Onda sam ja rekao, čekajte profesore, ali pokret nagog ženskog tela, trodimenzionalno, nije isto što i dvodimenzionalno gledati fotografije. Tako da pokret je taj koji uzbuđuje. Internet i ovaj VR, imamo ono u tri dimenzije. Moguće da je zbog toga Playboy prestao da postoji, je li tako? Zbog toga interneta, dostupnosti pornografije svakom. Kao prvo, nikad nije bio pornografija. On je imao jedan segment koji je bio erotski, a ovo ostalo je bilo uglavnom politički i sociološki, ali da ne idemo sad u te priče, nego ja lično mislim da to prezasićenje koga se ljudi tako strašno plaše zapravo dovodi do vraćanja na suštinu, što je odlično. Jer nas privlači osoba. Mi možemo da vidimo neko parče od buta, od slabine, što bi kasapi rekli, ali to je, kao prvo, to je jednokratno uzbuđenje. Mislim, svi mi smo probali onda to i verovatno i vi kad vidite nekog momka koji vas fizički samo privlači, pa probate, pa onda malte ne u pola stvari ili posle pomislite šta radim ja ovo i zašto. Mislim, na kraju se vraćamo na to da kad se ona skine, sve će da bude, svaka reakcija će da postoji ukoliko je to osoba koja suštinski privlači. Ali vi znate isto da postoji kod ljudi, kaže, ma ne volimo se preterano, ali se odlično slažemo u krevetu. Sad namjerno želim da vi date neki doprinos tome. Dakle, da postoji to kao, mi se preterano ne volimo, ali u krevetu se slažemo odlično. Da je to samo, kako da kažem, zadovoljavanje neke potrebe, da to nije ono pravo. Ali takvih veza imate koliko hoćete. Mi sami sebe lažemo šta nas privlači. U najvećem broju slučajeva. Imamo razne inhibicije od detinjstva i onda to reflektujemo u stvari koje nas privlače. Ukoliko nismo bili strašno baš poštovani u krugu školskih drugara, onda volimo da imamo ženu s najvećim grudima i najveći auto da bismo se dokazali, to je okolina, smo vrlo bitni i takve nas žene privlače. Međutim, onda se, što bi profesor rekao, desi erektilna disfunkcija ili nešto, šta je bilo? Pa to nije da nas je privukla nama hormonski kompatibilna osoba, nego nas je privuklo neko lečenje kompleksa. Dobro, ali sad evo da vas i ovo pitam. Ima dosta, kako da kažem, imam dosta prijateljica, žena koja, ajde, pošto sam ja ipak žena, pa govorim jeli sa te strane, koje imaju problem. Ne mogu da nađu muškarca. Zbog čega? I ne mogu da nađu pravu ljubav i pravu vezu. Zašto? Zato što taj muškarac hoće samo seks i ništa više. Je li to donelo ovo novo doba, brzo doba? Oni odmah, kako da vam kažem, vi kad izađete na prvi sastanak i o tome ćemo da pričamo, nema onog upoznavanja. Odmah idete u krevet, ako nećete, on više neće da se vidi s tom osobom. Zašto? Ili hoće? Ne, ne, ali sad... A dobro, evo, interesuje. Jedan u milion. Evo, ja postavljam pitanje. Ne, nego zavisi sa kojom ženom. Ja ću dati jedno. Da li mu ta žena odgovara ili mu ne odgovara? A čim je prihvatio da je ode na sastanak, čim je otišao na sastanak, znači privlači ga nešto. Ma joko, on isto kao ni ona, nema pojma šta hoće, nego smo mi danas razmaženi. I sad imamo očekivanja, Bože sačuvaj, ovo treba da bude ovako, muškarac treba da bude ovakav, seks treba da bude onakav, žena ne sme da ima ovo, mora da ima ono. A kao što poznate, očekivanja su majka svih razočaranja i prosto od tih naših ogromnih očekivanja mi ne možemo nađemo ništa. Ovako, teoretski i ne samo teoretski, nego istraživanja pokazuju da se muški pol više uzbuđuje čulom vida i voli da vidi to, da vidi te atribute ženske, zna se šta su peščani sat, erotski atributi i tako dalje. Ženski pol se uzbuđuje i razgovorom, i dodirom, i raznim drugim stvarima, naravno, i onda je tu sada razlika. Žena prvo kaže, voli, treba emocije, da se malo bolje upoznamo, da malo pričamo, pa onda
ćemo ostalo. Kod muškarci su nestrpljivi. Ja to zovem čak leptir na proplanku. Dakle, ispitivanja su pokazala kad se pojavi erotski zanosna osoba, kod muškarca vizuelni deo mozga, odnosno vizuelni deo oči i vizuelni deo mozga odmah stupa u vezu sa seksualnim centrima u mozgu i odmah ide ta, nazovimo je, seksualna reakcija. Zato zamakne iza ugla, sve se rasprši, nema više te slike. Kao leptir na proplanku poleti, ono divan leptir, vidi, to sleti negde, nema ga, nešto, nigde ga više nema i tako dalje. A šta je Nevena, znači, šta vi mislite ovo što smo sad pričali ovo? Klimali ste glavom dok sam ja govorila, muškarci odmah, sve da, ili ništa? Mi pre svega moramo da razgraničimo da li mi tražimo vezu zbog ljubavi ili tražimo isključivo samo seks, to je prva stvar. A kad generalno ljubav i seks, koliko ja znam nekako, to su dva različita pojma. Dva različita pojma. A drugo, imate seks iz ljubavi i seks isključivo iz neke potrebe. Tako da i to mora da se razgraniči. Ono što je gospodin pričao, ja mislim da je on veliki emotivac. On pre svega, ja mislim da preferira seks isključivo iz ljubavi, sa emocijama i tako dalje i tako dalje. Drago mi što niste uradili domaći, pošto biste sasvim suprotno pričali. Jel da? Pa tako delujete. Tako delujete na osnovu ovog što sam čula. Hvala. Na osnovu ovog što sam čula. Ali ne znam, ja sam osoba koja preferira, ne preferira, pogrešila sam sada. Postoji muškarac kad mi se dopadne, privuče me i razgovorom i izgledom i poželim nešto više i šta ja znam. I kada imam seks sa njim, to je isključivo, znači, zbog neke emocije. A postoji drugi tip muškarca koji me privuče prosto za, kako bi se izrazila, jednokratnu upotrebu. To je čisto potreba. Seks je jedna velika potreba i sastavni deo života bez čega ne mogu ni muškarci ni žene. I zamislite da tokom celog života svaki put naš seks bude isključivo sa emocijama prema nekome. Nije tačno. Znači, sigurna sam da i gospodin je imao mnogo puta seks isključivo zbog potrebe. Samo da vam kažem, ja sam ovdje potpuno... Pa ja imam drugu reč za to. Ja sam previše imao taj seks bez emocije. Pa i šta fali tome? Sve. Sve. Zašto? Znači, komplikujete sebi strahovito sa organizacionog aspekta život. Morate da stupate u komunikaciju sa osobom koja te komunikacije... Mislim, tu su tehničke poteškoće. Ne morate, zašto? Pa dobiste dobili vas. Zato što ne mogu skočiti sad na vas na ulici, to je onda krivično delo, razumete? Znači, ja u neku komunikaciju... Znači, morate da potrošite vreme. Neko to voli. A ja da gledam u pacan pasulj, da li taj to voli ili će zove policiju. Znači, imam tehničke poteškoće prvo. Drugo što moram da pravim ogroman kompromis sa sobstvenim potrebama, a to su, kako bih rekao, svi mi imamo neki svoj senzibilitet za komunikaciju i slično. Znači, moram da se upuštam u ono što danas mladi vole, to neko kao zavođenje, neki prilazak, prikazivanje, odnosno sagledavanje neke osobe kroz prizmu sobstvene fantazije, to što ta osoba zapravo nije. Nema tu zavođenja, to je isključivo potreba, znači potreba dvoje ljudi. Ako se banalan primjer, stavit ću vas i mene, eto kao primjer, ako je vama potreba seks i meni potreba seks, zašto to ne bismo uradili? Pa čekajte, ali onda je to... Ja živim na 10 minuta odavde, kad se ova emisija završi, devojka mi već stiže kući. Znači, ako želim da imam seks, stvarno imam 10 minuta do njega. Dobro, vi sad pričate zato što imate devojku, ali zaboravimo devojku, zaboravimo muža, ženu, nebitno, zaboravimo, zamislite da ste sami. Šta onda? Kako sam? Da nemate partnera, partnerku. Da nemate nikoga. Pa nažalost, da li biste prvo otišli kući da masturbirate ili biste se upustili u kratku vezicu sa ženskom osobom, naravno, isključivo radi potrebe. Samo jedno pitanje. Govorim vam tehnički vrlo potkovano, sada bih radije masturbirao kod kuće, jer znam koliko koštaju te jednokratne veze. Vi ste jako povređena osoba, zaista, neko vas je debelo zeznuo. Ne, samo da vas pitam nešto, Nevena, mogu. Zašto se bavite striptizom? Obožavam ples, obožavam muziku i volim da zavodim. A kažete mi, kako vas gledaju oni koji dođu da vas posmatraju? Kako reaguju? Kako reaguju? Pa ima raznoraznih ljudi, stvarno. Nema pravila. Svi smo mi različiti. Ne vole svi moju profesiju. Naravno, ko vas najviše, ako vas osuđuju, ja verujem da vas osuđuju, pogotovo u tim društvenim mrežama, ko vas najviše osuđuju? Žene me najviše osuđuju. Ali to su isključivo žene čiji muževi generalno provode vreme. Da ovako malo, uslovno rečeno, spustimo loptu. Dakle,
To je seksualni nagon kao i nagon žeđi, gladi i tako dalje. Treba da se individualne su potrebe. Ali pošto poto. Ne, ne, čekajte. To je potreba čoveka. Ja glasam i dalje za ljubav. Dokazano je. Ja glasam za ljubav, mislim žene, naravno. Dokazano je, čekajte, dokazano je da uredna, nazovimo ma šta to znači, seksualna aktivnost je odlična za zdravlje, za srce, da ne pričam za mozak. Na kraju krajeva najveći seksualni organ je mozak. Ovo što je govori o komunikaciji i tako dalje. Ali ta potreba, uslovno rečeno, pražnjenja, prostate, ona da ne pričam sada s aspekta muškaraca i orgazma i kvalitetnog orgazma, ma šta on značio, kod žena je nešto što utiče na raspoloženje, na endorfine, da ne pominjem sad sva ona zadovoljstva koje telo i psiha ima od toga. I sad dolazimo, sužavamo, povezujemo to sa ljubavi, naravno. Bilo je situacija, u početku je neophodno ovo što vi kažete, potpuno se slažem sa vama, potrebna je razgovor, komunikacija, neko udvaranje i sve ostalo. Kako ali god, da li krene, želite i obavezan i neobavezan i seks? I to jeste, može da traje kraće ili duže i to može ponekad da bude problem. I ja imam jednu rečenicu, parafraziram ono teško, ovci sukom ratujući, a ja dodajem i pametnom glupa i neobrazovana slušajući. I to se ponekad događa u tim, nazovimo, erotskim vezama, da morate biti sa nekom osobom kojom nemate šta da pričate, ali onda smanjite dijalog, ona dođe u 3 popodne, u 5 popodne, bude 2 sata, zna se zašto je tu ona, također zbog vašeg zadovoljstva, zbog njenog zadovoljstva, naravno, zbog njenog zadovoljstva, zbog vašeg zadovoljstva i to je to. Među njima je toliko njih koje mogu da volim. Da stvarno nemam vremena za ove koje ne mogu ni dobro. Ali ko treba vremena pronaći takvu osobu? Da li bi trebala 10 godina bez ikakvih seksualnih aktivnosti čekajući nekog tog zdravog? Ja glasam za ljubav. Ali, nažalost, muškarci su postali danas takvi da je jako retko to naći. Ja ne želim da sedim kući 10 godina. Što su sad muškarci krivi? Ja ne želim kući da sedim 10 godina i da čekam tog pravo koje je, ko zna da ću ga ikad sresti. Ali gledajte, vi ne razmišljate... Samo da vam kažem nešto. Samo da vam kažem nešto. Časti izuzetcima muškarci, većina razmišljaju nekom donjom glavom nego onom gornjom. Časti izuzetcima. Ali samo da kažem. Verovatno si se kretala u takvim krugovima, a ovaj... Samo da vam kažem, ono što sam ja primetila, evo i kroz par emisije, mi smo ovu emisiju otvoreno počeli pričom o ljubavi, tako smo otvorili ovo sve. I mene ste tako je telefonom slagali da ćemo pričati o muško-ženskim odnosima. Pa dobro, i to su muško-ženski odnosi između ostalog, naravno, to je sve, kako da kažem. Znaš, kada si rizikovala pa me pitala o seksu ću pričati. Trebala sam, ali mislim, prosto mislim da je to deo i toga. Ali, zato šta je, recimo, šta sam primetila? Muškarci se žale na žene. Žene se žale na muškarce. A ne možemo, ali stvarno, realno, mi ne možemo jedni bez drugih, je li tako? To naravno nije sporno, ali sad... Profesor, ja se nismo žalili na žene. Ne, ali sad... Dobro, ja govorim generalno. I sad otvaramo samo jedno pitanje, postoje li neke veze samo seksa radi? To je suština cele priče. Ja se slažem potpuno da mora da se to malo profini. Ja sam čak u jednoj emisiji rekao promiskuitet je radoznalost za drugo ljudsko biće. Hoteći da kažem da malo profinim, nije to samo erotika, seksualnost i tako dalje, nego malo da je. Ali kad vidite da je to praznina, da nemate šta, potpuno slažem sa vama, onda kad razmišljate, hoću li pozvati danas, pošto mi dođe to svaki drugi dan, svaki treći ili već koji dan, svaki dan nije bitno, Snežanu, Ljiljanu, Mirjanu i tako dalje, onda kažem, a sa Snežanom mi prošli put bilo zaista najbolje. Nije sve jedno ko se kako ponaša u krevetu. Namjerno tako kažem u krevetu, zna se na šta mislim. Neko je talentovaniji, neko osjeća lakše vaše potrebe možda. Iako niste pričali o tome, jer to je ona čuvena rečenica, čik pogodi šta ja volim, nađi me otprilike po tom pitanju te aktivnosti. Onda se s nekim naprosto slažete i bez mnogo razgovora. Tačno se osjeća, nekako osjećaju se partneri i onda tu osobu pozivate češće, iako s njom nemate mnogo razgovora i dijaloga. Puko je telesnoj inteligenciji. Znači, dva tela koje se nađu, ako je reč o telesno inteligentnim ljudima, a oni koji nisu baš ni privlačni. Pa dobro, to je ta dva tela komuniciraju do te mere da nema tu čik pogodi. Po pokretu, po uzdahu, potpuno jasno što treba se... Seksualna inteligencija. Ali da li je preduslov za to ljubav? Ljubav je mnogo komplikovana reč. A da li je preduslov za to ljubav? Ja volim svoju mamu. A da ili ne? Emocionalno angažovanje, da. Ali ljubav
iz Šekspira nije neophodno. Nije potrebna nikakva ljubav, to je prosto fizička privlačnost. Ma nije potrebno, to je krš, takav seks je krš, znači ovo je bolji. Mislim, prosto je šta je. Pa naravno da je bolji iz ljubavi, sve to stoji. Samo da kažem Devena, ja uvek držim stranu žena, ali ovoga puta sam njegovo. Igora, jer ja glasam za ljubav, ja verujem u seks iz ljubavi. Onda ćemo da se podelimo, onda ćemo da se podelimo. Čekaj, glasam i ja za ljubav. Ja ću da držim ovu stranu, ja ću da držim stranu seksa. Ali čekajte, kako vi možete da imate seks uopšte sa osobom koju, kako da kažem, sa kojom nemate zajedničku temu, nemate ništa da progovorite, nemate da pričate. Pa nismo mi životinje. Da imam ovdje, kažete da i vi volite ljubav isključivo iz ljubavi. Ali čekajte, ok, imam potrebu. Treba mi muškarac, ali neki muškarac sa kojim ja imam šta da pričam, koji mogu da izađem, sa kojim hoću da bude. Ali opet su morati da tražim nekog pravog, ustanovili smo da takvi ne postoje. Bar trenutno, ili su jako na druga mesta, ne tamo gde plesnaš i ti u pozorište. Pa znate li vi koliko ima nezadovoljnih, da ne kažem, nezadovoljenih žena po tom pitanju? Pa dobro, i muškaraca, ja sam sigurna. Zato vi tražite toliko žena, jer ne možete da nađete onu pravu. Svako veče druga. Drino, a to se tako vidi na licu te žene. Da li je srećna, da li je sinoć imala kvalitetan orgazam ili nije. To sija to sija i tako dalje. Vi ste klasičan primjer gostiju koji dolaze u striptiz klubove. U smislu, emotivno ste definitivno povređeni, ste 100% vas je neka žena povredila jako, i prva svađa sa vašom devojkom koja bude bila, završit ćete na upravo jednom takvom mestu gdje će jedna striptizeta da vas teši, da vas savjetuje kako da prebolite to i tako dalje i tako dalje. Ali klasičan primjer onih ljudi koji dolaze u striptiz klubove. E sad samo nešto ti kažem, ja imam 45 godina, pa nisam taman u životu kročio u striptiz klub. E, to sam ne htjela da pitam. Imao sam dva braka, sada ali sam u vezi koja traje 3 godine. Troje dece imam. Svaka čast. Bio sam 2 godine urednik Playboya, a ni pre toga baš nisam bio cvećka. Ako je neko povređivao, to sam na moju žalost mnogo više bio. Da li verujete da ni jednu osobu od gostiju ne mogu da navedem da je priznao da je bio u striptiz klubu? Od početka ovog razgovora sigurno sam Igor je novina. Vi baš njega branite. Ja sam potpuno, evo, ja sam priznao. Baš njega branite. Jednu procenu vezano za mene niste doneli kako treba. 100% sam upravo. Dobro, okej. Ajde sad, ovo me interesuje sada, kada već pričamo o tome. Ajde da se vratimo možda na neki početak, odnosno da vidim da li se vi Nevena sećate svog prvog puta, kada ste imali seksualni odnos. To je bilo sa mojim suprugom. Sećate se? Da. Kako je bilo? Loše, užasno. Užasno. Jeste i dalje sa tim suprugom? Da. Jeste? Da. Čekajte kako, ako je loše. Pa drugi put je bilo super, šta ti nije jasno. Prvi put gubila sam nevinost, naravno, ništa nisam znala, naravno da je bilo loše. A posle i sada? Fenomenalno. Zadovoljna sam. Samo što sam ja devojka, žena širokih shvatanja i hvala Bogu, moj muž nije tipičan Balkanac i on je svetski čovjek. Tako da njemu nije problem ni da shvati ni moju profesiju i moju... Dozvoljava mi da budem i slobodna, da radim šta želim. Da, zašto ne? Što? To je sasvim normalno. Ja radim u Sloveniji gdje je to sasvim normalno, gdje postoji gomilu raznoraznih klubova. Gospodin sigurno zna na što mislim, da ne bi sad počinjali tu temu. Tako da, opet kažem, ovdje vlada, nažalost, tipičan balkanizam i kod muškaraca i kod žena, tako da ljudi to ovdje ne mogu da shvate i to je jedini razlog. A gdje ti se upoznali? Smijem ja da pitam. Gdje ti se upoznali? Ko? Pa sa suprugom. U biblioteci, ali zaista. Dobro. Jesi se tad već bavila ovim? Ne, počela sam kasnije. Znači već si bila s njim kad si počela time da se baviš. Dobro. Pa ne, zato što kao da li mu smeta ako su zajedno bili kad je počela. Ne smeta, naravno da ne smeta, drugo. Dobro, ajde malo da još malo pričamo o tom seksu i erotici. Recimo, jedna tema je mene jako interesuje, a to je da veliki procenat žena, sad malo otvara temu. Sad pokazujete na mene. Mene je procenat žena, glumi orgazam. Dakle, nema orgazam, vrhunac, zadovoljstva i tako dalje. Zašto se to radi? Šta je tu u pitanju? Ste li malo analizirali tu pojavu ili pričali, ne morate, iz sopstvenog iskustva, ali iskustva vaših prijateljica, drugarica i tako dalje? Pa dešava se da mi žene, mislim, u stvari ja ću pričati u svoje ime, pošto vidim da me žene opet posuđuju.
Ne, ja samo kažem da verujem u ljubav, ja vas uopšte ne osuđujem, ja verujem u ljubav, ali prosto isto, samo na eto, seks i sve što je vezano na, za to imam potpuno drugačiji pogled. Neko svako ima pravo za to. Ima osoba koje razdvajaju seksualnost i ljubav i koji to direktno spajaju. Ja sam upravo takva. Ove, mi, ja bar imam... Molim? Pa ti si našla ljubav. Da, imaš supruga, muža. Da. Pa kakve to veze imaš, ima muža? Ne razumijem, da li ste vi zaista tipičan Balkanac, nemojte toliko da me razočarate baš. Ne, nemojte vi mene da razočarate. Ja sam žena, kao što sam rekla, slobodnih shvatanja, moj suprug je slobodnih shvatanja, uživam u životu, kada želim da imam seks, ja ga imam i to je jako dobro, kada želim ljubav, zar je bitno? Ajmo samo da se otkačimo od ljubavi i seksa, nego da malo pričamo detaljnije o tom orgazmu. Ajmo da pričamo malo o tom orgazmu. Uglavnom ima prevelika očekivanja kada je sam seks u pitanju i onda desi se tako da, eto, kažem, dopadne mi se neko, legnem u krevet sa njim, ali se u roku od 2 minuta pokajem zato što prosto nije ispunio uopšte moje očekivanje i sad ne mogu da kažem, ajde, skloni se, završeno zbog toga i toga, nego prosto da odglumim i to je to. Da. I nikad ga više ne pozovem. Mm-hmm. Samo ćemo da napravimo evo kratak predah, s obzirom da smo već došli do pola emisije. Pogledat ćemo jedan muzički spot i onda ćemo se vratiti i nastaviti našu priču o seksu. Isto da vam kažem da i ovoga puta imamo lepo cveće, mala balerina, meni posebno draga cvećara koja se nalazi u Kumodraškoj 102, broj telefona 063-113-3252. Ostanite uz nas, vraćamo se u studio ubrzo. Sve su žene oko mene, nijedna ne zna, ali ja znam, ako priđu malo bliže, ja mogu svašta da im dam. I na svetlu, i u mraku, u avionu, kamionu, dok pada kiša ili grad, moje su sad. Što ja volim taj seks, ja volim taj seks. Ja volim taj seks, ja volim taj seks, ja volim
Evo nas ponovo u studiju, pričamo otvoreno o seksu ovde, vrlo hot atmosfera, Nevena Hot je tu i Igor Karanov, Nevena koja se bavi striptizom, Igor koji je novinar. Ono što nisam rekla, a moram da vam kažem, to je da je ovaj naš lepi studio krase i lampe Home Art. E, sad ajde da mi da nastavimo tu priču. O seksu, dok smo stigli, gde smo stali? Stigli smo do lampi, a lampe, a lampe su deo predigre. I sada otvorimo malo temu predigre. Znate, ono svetlo malo zatamljeno, pa ima neko ostavio gledala, pa voli da gleda ovo gledala, sve to deo. Šta mislite o predigri? Važnost predigre. Ja smatram da su bitne razlike, ne samo ja, nego istraživači kod opet muškaraca i žena, zato imamo muškog i ženskog gosta i da otvorimo tu temu. Dakle, predigra je, teorija i praksa kaže, mnogo važnija za vas žene nego za nas muškarce. Mi muškarci vrlo brzo doživimo erekciju, to ovako ide onaj pik. Kod vas žena postepeno se ide uzbuđenje i postepeno se spušta, snižava ono uzbuđenje posle vrhunca. I gde greše i muškarci i žene? Zato što iz svog, da kažemo, referentnog kruga razmišljaju o suprotnom polu kao da je on taj. Pa muškarci, vrlo brzo istraživanje to pokazala posle poljupca, tako bi otprilike trebalo da krene ta seksualitet i od poljupca, vrlo brzo ruka ide među noge i tako dalje. Žena često još nije pripremljena za tu vrstu dodira. Tako brzo, kao što muškarci nestrpljivo kreću u to. E sad, malo da popričamo o tome, kakva vi imate iskustva, iskustva vaših prijatelja, ne morate lično pričati, prijateljica. Ja sam stvarno uvek iskrena, ali ja mislim da će mene da spale na lomači ako vam odgovorim na ovo pitanje. Neću, što kažem? Ovaj ukus je različiti meni. Ja ne volim romantiku, zaista. Pričat ću opet, kažem, u svoje ime ne želim da pominjem nikog drugog. Predigra radi 50% posla, to je završava 50% posla. S tim što smo svi različiti, neko voli one sveće, poljubac, dodir, nežnost. Ja volim totalno neke druge stvari iz razloga što sam žena koja je stvarno proputovala, videla, probala apsolutno sve i mene te neke, ajde da kažem, normalne, proste stvari više ne ispunjavaju, ne privlače, sveće, ruže, ne znam, romantika, tiha muzika, sentiš neki, to je meni više prevaziđeno, ali definitivno dodir, poljubac, to je sastavni deo, to je neki početak i preduslov za... Naravno, i sad o poljubcu možemo dosta pričati. A šta kaže profesor, čujemo Igora, šta vi kažete za ovu predigru? Nekako. Ne, ja sam samo još teo da dodam, evo Igor sakrio šake i prste, ali to žene mnogo gledaju u prste muškarca. Ja imam jedno objašnjenje i teoriju, ne samo zbog higijene, čistoće, nokti, ovamo, onamo, nego zbog ideje kako će me dodirivati tim prstima. Upravo tako. Hoće li to biti, što ste vi za to asocirali, vi kažete volim to neku nežnost, romantični dugi prsti ili snažno muški alfa mužjak. Ja više to drugo. Alfa mužjak, pretpostavljam, logično. A u što muškarci, izvinite, gledaju? U šta? A u šta gledaju muškarci? Da, kod žena. Pa peščani sad gledamo. Sad su nam to silikoni pokvarili, zadovoljstvo gledanja u taj deo tela. To je malo vezano i za majku i grudi i koliko dojio i tako dalje. Ima to raznih varijanti, uključujući naravno kukove i sve ostalo. Ali evo da čujemo tu priču o prstima i o dodirima i predigra. Nevena nam je u principu rekla, ona kako sam ja shvatila ne voli tu predigru. Ne, ja volim predigru, ali ne na taj način. Ne romantika, je tako? Ne romantika, ne sveće, a to uglavnom sve žele. Ne, ono je u časopisu na latice od ruže. Erogene zone kod vas žena, malo anatomije i malo nauke, uslovno rečeno, su svugde uši, vrat, unutrašnjost i naravno bradavice i klitoris, to je nesporno. I onda ja volim, ponekad se šalim pa kažem kada bi po telu svetlale neke lampice, celo telo bi kod žena sveda, kod nas muškaraca samo na jednom mestu, ali reflektor. Jeste vi romantični? Može i to i neromantični. Mislim, ja stvarno nisam određen. Sa istom osobom mogu jedan put da mi bude do grubog i trenutnog, drugi put do
razvalačenja. Samo je bitno da je to ta osoba koja vama u potpunosti odgovara. Atmosfera se menja. Htio da kažem, ta predigra je zapravo kompenzacija za privlačenje. Jer kada vam, jel, kako, kada vas zasvrbi, da se izrazim fino, pa sednete u kola, pa krenete kući, predigra već traje. Ali ako nije, ako smo se mi sad upoznali pa treba da priđemo pa nešto, onda tu postoji taj neki zvanični intro, mislim. Da, otvori dobro, predigra, to smo shvatili da je važno i značajno. Može, da se ljubimo i da se ne ljubimo, sve može. Da, naročito je važna za žene, očigledno više nego za nas muškarce, pošto smo rekli da smo mi tu brzi, nestrpljivi i tako dalje, ali kad ste rekli ovo da se te dodiri i tako dalje, jedna zanimljiva tema, ko više uživa, žene ili muškarci u seksu kao... To je što, s kome je lepše prstu ili uvo? To sam trebao da kažem, kome je lepše prstu, da li uvo koje ovo ili prstu koji se stavlja uvo, naravno da je uvo lepše. Ko više uživa, muškarce ili žene? Ajde da vidimo šta kaže teorija. Teorija kaže i praksa kroz istraživanja da izgleda više, da je veće zadovoljstvo žena kad dostigne orgazam. A koji je procenat žena koji dostignu orgazam? Tačno, nisu znači 100%, pošto je to ređe nego kod nas muškaraca, onda sa tim kad je nešto ređe, to je ekstenzivnije, snažnije, jače. A žena može da glumi, tako? Da, ali razočaravajući je procenat žena koje dožive orgazam zaista. Znate zašto? Tako da većina ih glumi. Da, većina ih glumi zato što kod vas, dragi gledaoci, da znate, sitnica može da poremeti ženino uživanje. Sitnica, dosta da osjeti neprijatan miris, neki pokret, dosta da zagrebe noktima sluznokožu vaginalnu ako dodiruje i tako dalje, bol osjeti, ne. A muškarcima? Neprijatno delio na polove uopšte. Ima toga i kod muškaraca i kod žena, ima ona izreka rđavom ovom i dlaki smetaju i to ovaj. To ima, to ima. Tako da ne bi ja to baš tako kao njima pripada. Ali je to ipak češće. Statistike kažu da 30% odnosa kod žena je anorgazmično. Ne da je ta žena anorgazmična, ona možda doživi orgazam, ali to veće baš ne može. A zašto ne može to veće? Zato što jedan centar za brigu, zove se nukleus amigdale u mozgu, mnogo je veći prvo kod žena nego kod nas muškaraca i mnogo se lakše razdraži, nadraži. I žene, dosta da je muž rekao uveče, ne znam, zagorela ti večera ili bilo šta, prešao prag bola. Treba delu da bi to rekao, a treba da... Naravno, ne, ali mi muška... Ne, ali pazite sada, kod dodira, recimo klitorisa, malo pre smo rekli, najveći seksualni organ je mozak. Kažu da je kod žene seksualni mozak klitoris. Ispod struka. Pi, profesore, pi, pi. Dobro. Ne. To je anatomija i to je sve u redu. I sad, pazite, kod dodira, opet ne treba to pi, kod dodira lako se pređe prag bola. To mnogi muškarci, analizirajući sobstveno telo, zato sam rekao, i kod nas što veće trenje i tako dalje, to je možda i veće uživanje. Kod žena to nije tako. Najčešće nije tako slučaj. Ali bol, slažem se sa vama, dakle, individualne razlike su jako velike. Velike, ogromne. Tako što vam gledam šta pričite. Neki, ali naravno, ali prosek... Uplašićete ga, ne žanje sam. Ali neki prosek postoje. Ali znate šta... I zato je važno razgovarati. Neko možda kaže, ne, ja volim do stepena bola. Neko kaže, ne, samo nežno, isključivo nežno. Znate šta bi ja volela sada malo, da sada malo dotaknemo se i toga, s obzirom da pričamo o seksu, a mislim da tu nekako spada i ulazi u tu priču svakako i to neko seksualno obrazovanje. Pre nego što smo počeli da snimamo emisiju i bili ispred studija, malo smo pričali o tome. Šta vi mislite? Stvarno trebalo više sa mladima i uopšte da li se mladima dovoljno govori o seksu? Šta mislite za to seksualno obrazovanje? Nemam pojma, kako bih rekao. Vi ste otac. Ajde da kažemo sad da nešto ću, koristit ću neki svoj uzorak sa mlađim partnerkama, uzorke svojih mlađih prijatelja, ovo ono prosto mislim da previše... A kako vi sa vašim decom? Moje dece su još, u stvari, dobro, ćerka iz prvog braka mi je punoletna, ima dečka, mislim, sve funkcioniše kako treba, znači tu sam uradio i njena majka i ja smo uradili dobar posao, a iz drugog braka imam sina i ćerku. I prosto na svako njihovo pitanje oni su dobijali odgovor, a pošto su brat i sestra, tamo su mogli da im se pokaže gde je razlika, šta, kako, zašto ova čuči, stoji dok piški. Znači, mislim, po meni je to normalno. Mislim, konkretno da previše ima ove
španske serije seksualne imamo u životu. Znači, toliko se potencira seks, nemam pojma. Mnogo mladih devojaka, kad ima seks, ponaša se kao da je na nekom castingu. Pokreti, izrazi lica, uzda se po nisu prirodne, tačno obeleženim. Gluma. Pa da, ali to je njima prirodno. Oni misle da to tako se ima seks. Nema nekako... Smanjila se ta spontanost prirodno, u celoj priči, da. A mislim da je to zato što umjesto da lepo puste da ih srce i genitalije odvedu tamo, a oni kao prvo da savladaju gradivo kod kuće pa na one porno sajtove. Pa kao... Ne. Vi ste krivi zbog toga iz jednog prostog razloga. Zato što kada sedite kući i gledate porno filmove, u globalu, gledate porno filmove i porno glumice kako to rade, a onda zahtevate od vaše devojke, žene, da demonstrira apsolutno ono što ste videli. Što ste vidjeli u filmu, iz tog razloga žene pokušavaju da imitiraju porno glumice. Jako mi je drago što ste mi se obratili u drugom licu, tako mogu odmah da vam odgovorim, da kad vidim takvo ponašanje na sebi, ja kažem izađi napolje. Znači, ne zanima. Vi to tražite. Ja to tražim. Pa dobro, ne. Šta vi kažete, Nevena, šta kažete vi o tom seksualnom obrazovanju? Šta mislite o seksualnom obrazovanju? Vi ste majka isto. Da. Pričate, imate čerku ili sin? Da, čerku 12 godina. Pričate sa njom, ona već ulazi u pubertet, ili tako? Pričate sa njom? Da, apsolutno otvoreno. Koliko otvoreno o seksu? 100% otvoreno, pa bolje je da se zna. Ona zna čime se bavite? Da, zna. Ja sam mojom mamom nisam ništa pričala, sve što sam saznala sam sama i mislim da je bolje. A kažete mi sad ovo još jednu stvar. To postoji u tradiciji, izvini, molim te, samo da nastavim. To je recimo u turskoj tradiciji je poznato, čak tamo gde dok je bilo i ono više žena i te stvari. Majke su objašnjavale čerkama na povrću nekoj tako kako se dobro radi felacio i to, da posle budu muž da odlepi za njima, kao to je bilo korisno znanje da ih naučim. Da, znam, ali ja ne bi išla baš toliko. A kažete mi sad ovo, kada smo već kod tog seksualnog obrazovanja, dosta ima bolesti, govorimo o polnim bolestima, koliko smo, odnosno koliko mladi o tome znaju, koliko, da tako kažem, olako se upuštaju te seksualne odnose? Jer da li mi, recimo, samo 1. decembra govorimo o AIDS-u? Pa, generalno mislim da te, kako bih rekao, sve što pretera s marketingom ima mnogo više kontraefekta nego efekta. I mi smo dobili to da sa porastom priliva informacija su zapravo mladi sve nezainteresovani za te informacije koje dopiru do njih. I kod njih se jedna vrsta, ali to je već sociološki fenomen, kod njih se javlja jedna vrsta revolta prema bilo kakvom znanju, bilo kakvoj ideji o budućnosti ili ne znam čemu. I onda prosto srljaju negde, pa sad ako stignu ambis, kao to sam ih hteo. Isti slučaj i sa tim... Ali taj siguran seks, koliko, kako da kažem, koliko su mladi idu... Moj lekar je govorio da je sigurna samo smrt. Da. Mislim, ne postoji seks. Ono što je nesporno zaista, to je da mlade prati i prkos i inat i da vole da se inate oko svega toga, to nije sporno. Ali da je elementarno obrazovanje zdravstveno važan predmet koji sam ja svoje vreme imao u školi od higijene, hrane, gimnastike, vežbanje i tako dalje, do naravno seksualnih aktivnosti. I sigurno da je dosta važno zbog infekcija, pa zbog neželjene trudnoće. Također, dakle, to je nešto što je neophodno, prosto neophodno i nadam se da u programima sada, koliko čitam u novinama, uvešće se to vrlo detaljno i malo detaljnije i sve ostalo. Međutim, kad pričamo o seksualnom obrazovanju, ovo sad smo otvorili jednu temu pornografije, gledanja, glume i očekivanja od partnera više ili manje, kako ko naravno, da možda tako treba da se ponaša. Sad, vi ne možete, prirodna je potreba čoveka da proceni da li se ja normalno ponašam u toj aktivnosti. Kako vi to možete znati? Slušate, pratite svoj nagon, prirodni nagon, pokrete karlične, ne znam, služu koža. Mislite kako da prepoznamo da li glumi ili je prirodni? Ne, kako da mi prepoznamo da li smo mi normalni u toj aktivnosti. Da li ja to radim uspešno, da li mola, nazovimo je seksualna tehnika, dobra, kvalitetna, da zadovolji partnera ili partnerku.
Dakle, seksualna tehnika, svi kažu, seksualna tehnika je opet nešto što je prirodno, normalno, nagonski, ali da li je baš nagonski? Treba malo iskustva, sami kažete, evo, prvi odnos nije valjao, poslije toga ne samo što je bilo bolno, nego treba malo to imati iskustvo, naučiti kako treba raditi pokrete, kako predigra, šta tu, iako je to sve prirodno, sve normalno, trenje je trenje, karlični pokreti su karlični pokreti, zna se šta to ide, ali ima tu raznih položaja, poza i svega, neko više voli ali ovo više, onu pozu, sve su to neke stvari koje treba malo i znati. E sad, danas gde... ovo, sutra ono mislim. Ne, naravno, ali gde sada kvaka? Kvaka je što mi gledajući pornografiju gledamo glumce koji su i obdareni telesno i drugačiji nego što je u svakodnevnom životu, koji tamo također nešto glume, jer to je također predstava, i onda to može da kod nekih stvori zabunu, zabunu u glavi. Ja ne dobijam ono u svom krevetu što tamo stalno gledam. Tako da to treba isto imati u obzir, uzeti u obzir, ali po mom shvatanju pornografija može da bude korisna jer vam služi kao neki reper šta je normalno, šta je uopšte seksualno ponašanje. Vi ne savjetujem da učestvujete u grupnom seksu, da vidite kako to drugi radi, slušate prijatelji šta vam pričaju, drugari, to su često lovačke priče koje su izmišljene, fantazirane, ja pa ja i tako dalje. Tako da, kroz gledanje pornografije može ipak, uslovno rečeno, nešto i da se nauči. Drugim rečima, profesora, vi preporučujete mladima koji još nisu postali seksualno aktivni da se obavese i zapravo da ti porno filmovi rekli smo stvari kroz, mogu... Ne, prvo smo da. Rekli kroz predmet, dobro, pa da. Kroz razgovore, pa evo, otvorili smo temu roditelja dobro. I roditelji dobro. Mogu to I da nešto kažu. I eto seksualno obrazovanje. A između ostalog i... Može se to i pogledati i vidjeti i uz onu važnu zadršku, to je gluma i to nije svakodnevno. Pravda, ali pod uslovom da, da neki muškarac ne pogleda film pa kaže aha, vidio sam jednu dobru pozu, je, sad će moja devojka morati to, pa se kasnije kada devojka počne da glumi kao pornoglumica u seksu sa svojim dečkom, ne dođe do ovoga što je gospodin uradio da se žali na devojke što glume. Pornografija ima i kvalitetne, prvo vama. Da. Ovo, pornografija ima i kvalitetne, nego sve ređe i ređe. Znači, pretvara se u totalni kič. A ovo, generalno, taj muškarac, kom je lepše to što je video u porniću, nego ovo što vide u spavaćoj sobi, ja to zovem seksualno sirotinje. Nikada niste gledali pornofilm? Pogledao sam ih bezbroj. Da li ste ikada masturbirali uz pornofilm? Da. Pa, šta je loše u tome? Pa znači to vas uzbuđuje, pa znači uzbuđuje vas. To je, kako bih, i nikada niste u seksu sa devojkom ili ženom probali nešto što ste vidjeli u pornofilmu. Ovo je suština, kompenzacija za seks. I uvijek seks mi je uzbudljiviji od masturbacije. Naravno, apsolutno svakome. I uvijek se postavlja pitanje zašto treba da masturbiram kad mi je lepše da imam partnerku sa konču na taj način. Samo, evo, pošto smo pet minuta do kraja emisije. Igor, hoćete još nešto da kažete, Neveni, nešto? Ne, samo me interesuje. Sa koliko godina, ako ćete biti iskreni, ste imali prvi seksualni odnos? Sa 14. A vi, Igor? Sa 15. Sa 15. Mene samo interesuje da, znači, sa koliko, evo kratko, recimo normalno neko vreme, ako mogu tako da kažem, da stupanje u recimo taj seksualni odnos? Znate šta, nema vreme, ja smatram da nema vreme normalno. Dobro. Nego je normalno da vi imate partnera ili partnerku. A dobro, čekajte, vi sa 14 i 15 godina. Čekajte, imate partnera i partnerku. Ako je krenulo. Imate partnerku sa kojom se, već smo pričali, ide predigra, ljubite se, lepo, kreću uzbuđenja, zna se šta je uzbuđenje kod ženskog pola, vlaženje genitalija, kod muškarca erekcija i tako dalje, pa onda krene, znamo šta je, peting, dodiri i sve ostalo. I prirodna želja da se to uradi. Kad kažem prirodna želja, znači nagonski telo prosto to želi. Onda neće biti prvi odnos ni bolan, ni loš, neprijatan i tako dalje, jer se prosto to želi. Znači, nema godina, možda se želi, ja sam imao takve, dovedu devojku koja je to radila u 14. godini, kaže, jao, sad nam u kući raste k, da ne kažem, nastavak i tako dalje. Ja kažem, popričam sa devojčicom, i vidim da ona potpuno zrela, moja volim tog dečka, mi smo imali 6 mjeseci, se dodirujemo, diramo, ono, poželela sam to u 14. godini. Vi shvatite da imate jednu osobu koja sa 14 godina
To može da radi. Iako nije intelektualno zrela, zrela nastupa na 18 godina, ali desilo se, desilo se. Šta ste, jesu tada nešto? Prvo iskustvo, iako smo oba bili neiskusni, da je bilo prilično lepo i prijatno. Dobro. Ništa, evo, došli smo jako brzo do kraja, nekako još je tu ostalo nekih nedorečenih stvari i pitanja, pa ćemo mi možemo da svakako da ponovimo opet u nekoj emisiji da otvoreno pričamo o seksu. Hvala vam. Hvala vam, hvala vam što ste bili gosti emisije. Ja ću vam reći da se za moj izgled pobrinuo frizersko-kozmetički salon Nataša koji se nalaze u tržnom centru Senjak broj 2. Ja nosim model kreatorke Milene Radović i cipele atelijeja Taluk koje možete pogledati u Terazijem, odnosno u butiku Terazije broj 5. Ja sam Drina Pešić i puno vas potrebno. Razmišljajte i o seksu. I još jedan dodatak. Prekinuli smo kad je najlepše, kao i u seksu.